U slučaju da skok bude problematičan. Svejedno. Okej. Vidiš, piše. Sem pristaje na to da ne smatra Dajsa zakonski odgovornim ako padne sa motora i ako povredi ruke, noge ili glavu. Prihvatam taj rizik. Prestani! Daj samo prestani! Nećeš preskakati neku tamo opasnu tunu! Ko je tebe pitao? Pripremi sve. Može, prljava Sem! I ne zovi me zovi me prljava Sem. Nećeš preskakati tunu! Au, ma nemoj. Ne želim da se zbog gluposti povrediš! Pardon, zar nisi ti rekla briga me za tebe? Pa jesam, zato što si mi ukrala drugaricu i poljubila si mog nazovi dečka Robija u nadurena usta. I onda si rekla da je ukusan. Pa, to sam slagala. Znam, probala sam. Pa, obećala sam Dajsu, a Sem paket održava svoje obećanja. Neko mora da preskoči tu tunu na motoru. Dobro, onda ću ja. Ha! Ne bi mogla da preskočiš konzervu tune. Ajde, pomozi mi sad da pronađem rukavice. Negde su u ormaru. Ne znam tačno gde, treba mi pomoć. Okej? Molim te. Ket! Otvori vrata! Ne, ti si luda. Zašto radiš ovo? Zato što mi je stalo do tebe uprko svemu. Otvori vrata! Ajde, moram da preskočim tunu! Ne brini. Ti ćeš preskočiti tunu. Ket! Otvori! Molim vas, zauzmite svoja mesta. Prljava Sem će da preskače tunu za 20 minuta. Okej, devojke, koliko karata? Izvinjavam se, ribolovac prolazi. Mesta. Da, želimo da kupimo 2 karte. $40. A nadam se da ima mali popust za nas, ribolovce. $40! Ajde. Jay! Ej, Jay! Tu si! Sećaš se Fredija? Onako. Ćao. Družimo se ceo dan. Ceo dan. Baš zdrava. Da li znaš da kada spojiš moje ime i njegovo ime, dobiješ Robi? Oh, idem da kupim karte za motoskok. Da, samo idi. Pomozi mi. Ket! Pusti me napolje! Za 20 minuta moram da preskočim tunu. I u ormaru nema nikakve hrane. Ket, šta to radiš? Nosim tvoje smešno odelo i idem da preskočim tunu. Mala, povredit ćeš se. Pa, to je cena koju moram da platim da mi drugarica ne učini nešto glupo. Ali ti ćeš učiniti nešto glupo. Pa ne bi bilo prvi put. Istina. Ali čekaj, daj si prodao ulaznice i svi misle da ću ja da preskačem tunu. Zato nosim tvoje odelo i kacigu da pomisle da sam ti. Nismo isto građene. Ne još uvek. Je, grudi. Dobro, vratit ću se posle skoka. A daj! Šta ću ovde da jedem? Doturit ću ti picu ispod vrata. Da, pravougaonici! Ket! Otvori vrata! Zauzmite svoja mesta. Žao mi je, trebalo je na vreme da naručiš ulaznice. A daj, moram da vidim kako Sem skače. Ja ne. Stvarno? Zašto, ortak? Zato, jer je Mislim, drugarica mi je i ne želim da se povredi. Uglavnom, rasprodati smo. Ej! Njih dvojica mogu da gledaju skok s mesta odakle snima kamera. Želite odande da gledate kako Sem skače? Buena vista. Biće strava. Idemo, novi prijatelju Fredi. Gore i ura! Daj! Ket! Bilo ko! Nemam više pice! Sad je dosta! Izvinite, izvinjavam
izvinjavam se. Izvinite. Idem da gledam cimerku moje unuke kako preskače tunu. Zdravo, Jade. Nona? Kako je Beck, onaj tvoj zgodni dečko? Vas dvoje ste i dalje srećni zajedno.